aplauz za ovog velikog borca i velikog sportistu, Sama Tamelbekova. E, a sada drama, možda komedija, možda tragedija. On kaže da mu ova prilika da se probije u sam vrh MMA. Svesno je rizikovao i preko društvenih mreža izazvao jednog od najiskusnijih boraca u regionu. Na prošlom Megdanu nije došlo do njihovog duela jer se njegov protivnik povredio. Sada je došlo vreme da konačno vidimo meč po kojeg ste svi vi danas ovde. Iz Bugarske nam dolazi Živko, Bulgarian Ripper, Stoimeno! Danas mi je rekao da će Vasu poslati u penziju. Njegov protivnik nema nameru da u skorije vreme završava karijeru. Znamo ga svi. On mnogo voli da priča. Još više voli da se bije, bar tako on kaže. Ne bira ni protivnike ni kategorije. Borac po kojeg su mnogi počeli da se klade, čak i oni koji to ne rade. Mnogi su počeli da gledaju MMA zbog njega. Rekao je Živku Stoimenovu da danas završava njegovu sportsku karijeru. Iz Crne Gore dolazi Baso, psihopata Bakočević! Šuvateri, narod ali dobro je.
pozdravimo Bobana Pirona Rajovića koji je otpevao uvodnu temu za Vasa Bakočevića. Sudija u ringu Radovan Rašo Obradović i neće imati lak posao. Imaće sad u Nemačkoj meč. Da, da. Tako da će, to je svakom slučaju sve jedna sjajna promocija za ljubitelje MMA na ovim prostorima. Iako mislim da je Vaske stvarno objektivno gledano zaslužio, čovjek je sa, evo sad pogledamo tenzije, ovo je njegov, ovo je njegov stil, da, i ovo je on definitivno bez ikakvog foliranja. Evo sad gledamo odbranu od bacanja. Vaske voli tako show da pravi svaki meč svoj. Da, on je pravi, pravi showman. Zato ljudi dolaze da gledaju. Znači, uvek se potrudi da prikaže nešto što će da zainteresuje publiku, da malo isprovocira, da li pozitivno ili negativno, ali u svakom slučaju postoje reakcije. Kod njega ne možete biti hladnokrvni. Nikad. Ili ga volite ili ne volite, ali dođete da gledate, to je najbitnije. U svakom slučaju ga poštuju, bez obzira da li ga voli ili ne voli. 50 mečeva, samo nek otvore Sherdog ako im nešto nije jasno, nek vide broj 50 i... Tako je. Neka uđu 50 puta u borbu i da se 50 puta pripremaju, da se pripremaju za te večeri. Normalno. Što ja kažem, sad do prodavnice 50 puta odete pa ste prešli kilometražu. Tako je. Evo sad vidjet ćemo da li vas ovdje sprema neko iznenađenje da spusti borbu u parter ili će udaračkim tehnikama. Pa mislim da stavom svojim, pošto Vaske zbog svog izuzetno niskog stava želi da privede borbu u parter, što je jako čudno. Ali to ne znači, evo, gledamo sad, to ne znači da ne odlači fokus gore. Tako je, da. Samo traži pravi moment. Bugorin očigledno dobro je proučio Vasin stil i vrlo je oprezan, kako vidim. Čak odlično se drži, neverovatno koliko to... Pošto opet vam kažem, u pitanju su nivoji. Slažem se, a pritom treba i reći da je Vaso imao povredu kolena i dugo oporavak, tako da... Pošto ovaj meč bio planiran za Megdan 3. Tako da nije mogo ni intenzivno da trenira, baš onako ako on želeo jedno duže vreme. Da, evo sad odličan pokušaj aperkata, koji mislim da nije završio u glavu, nego je završio u tijelo. Evo vidimo... Evo sad odličan jedan kružni udarac. Kružni u tijelo. Odlično, samo potvrđuje da je u maksimalnom fokusu Vasa. Da, i evo vidimo, Vaske stalno voli da mijenja gard kako bi odvukao pažnju. Protivnik. Evo sad, psihološka igra, iako će gledalci reći da ga branim, ali stvarno ovo igra ogromnu psihološku. Da, prosto malo želi da izbaci iz balansa. Da, Stojmenova da bi krenuo napred. I da izvuče maksimalnu reakciju njegovu. I trenutak neopreznost. Ali čini mi se da je Stojmenov dosta iskusan borac. Nije mu ovo prva borba, pa teško ga je da tako kažem izvući iz cipela i izvući iz nekog njegovog plana borbe. Da. A i ponaša se dosta iskreno, nisam očekivao uopšte da će ovakvu partiju onda pruži. Vrlo je racionalan, oprezan, čeka svoju šansu, nadamo se da je neće iskoristiti i da će Vaso... Da, nadamo se da će Vaso imati rešenje za njega. Za sad se dobro drži, pokazuje da je školovan. Da, to je očigledno, to je jasno da se radi o iskusnom borcu. A opet s druge strane, Vaso ima blagu inicijativu, ima sredinu ringa, ima inicijativu, koliko god se činilo da je to negde nešto jednako, ipak nije. Ba da, više pokušaj ima. Bugorin sa te strane praktično da nije ni dejstvao udaračke. I kontrola ringa je apsolutno na Vasovu stranu. Jeste, to je, jeste. To je definitivno. Eto, opet mijenja gard malo. Da, mijenja gard stalno. Čas levi, čas desni.
sad je opet u desnom. Ali da, bukvalno u svoj... i sekundu u sekund malo želi, kao što si rekao, da te koncentriše s toj menom. Da, evo, pokušava fintiranjem da dođe. Fintiranjem da dođe, op, evo, prima. Prima udarac, normalno provokacija, standardno, da. Što se tiče basketa, to je uobičajeno. Evo sad pokušava, ali Stojmenov zanimljivo je da je čovjek koji generalno preferira borbu u parteru, ali nikako nije mogao da dođe do... Da, nije ušao u gard, nije ušao u gard da pokuša da napravi bacanje. Nikako nije mogao da uđe. Zato što i Vaso drži Bakočević odličnu distancu i nije ni dozvolio Bugarinu da uđe u neku poziciju da to prevede u parter. Da, evo videli smo ali pre... Ali čudi me da je nije čak ni pokušao s toj menom, da malo i rizikom. I to je meni nevjerovatno da uopšte nije... Evo, kraj prve runde. Ali znate kako, kad je čovjek ovako gabarita kao Vaso, nizak, kompaktan, da, mali... Da, teško ući. Vizuelno vas to blokira da ulazite takvom čovjeku. Tako je, da čovjek. Rizikujete da uđete u neki parter jer ubično možete doživiti iznenađenje. Da. Evo, sakrenula je druga runda, Vaske poprilično opušten. Evo vidimo sad stalno mijenja nivo tijela kako bi odvlačio pažnju, tako je, fokus da protivnik misli da će da rva, da boksuje, da ne znam. Da pođe da napadne onog. Evo sad pokušaj napad ovde, prvi do sada. Koji je uradio Bugarin. Da. I bio je na početak prve runde jedan single leg koji je odbranio. Ali poprilično prelako. Evo gledamo, odličan. Da, dobro blokada. Odličan i head movement, pomjeranje glave iz linije vatre i dobra blokada. To je dobro blokada i dobra iskivaža, da tako kažem. Evo sad gledamo, znači, ovo je apsolutna inicijativa. Da, on sve vreme vrši pritisak, čisto da objasnim u publici, kad i ne vide udarce, kad je pritisak, protivnik se povlači i nema kontrolu pozicije. Bez obzira što je sve u stand-upu, evo tu, u tom stojećem stavu, da tako kažem. Da. Bugarin, sem onog pokušaja da se prevede borba u parter, nije imao ništa od udaraca. Da. Imao je neke visoke nožne udarce u glavu, da, ali to je sve blokadu. U blokadu znači, je bilo sve. Sve je bilo. Evo opet dva dobra pokušaja Vase. Evo pokušava Vaske da dođu do kontakta, ali normalno. Da, Bugarin ima svoju taktiku koja se drži. Da li će pokušati eventualno u toj trećoj rundi da neku tu sačuvanu energiju prikaže i da možda napadne, vidjet ćemo. Pokazat će vreme, ali za sada, koliko vidim, Vaso Bakočević dobro kontroliše borbu, drži sredinu ringa, blagovremeno reaguje na sve pokušaje Bugarina da eventualno kontrira. Da. Evo sad odličan pokušaj lakta. Vaso Bakočević, da? Da. Duše, iz perspektive aperkata. Jeste, duše Bugarin ne uspio da izbog. Atipično skroz. To da, znači neobičan napad, da. To znači da Vaso osjeća veliku sigurnost tako u svemu opušten, što radi. Tako je, opušten je, jedu, da kažem, kreativan sa tim kombinacijama udaraca. Da. Možda je čak malo i kategoriju više od neke svoje konstitucije, kako smo ga bar navikli. Pa, vidimo ako da, ne i dvije. Da, malo da... Evo, znamo kada je ulazio sa pločicama u ringu, da. U ovom slučaju to nije, ali kažem, imao i tu povredu. Imao noge i povredu. Koja ga je sprečila možda da bude potpuno fit. Tako da ovde malo i racionalan, rasporedio je snagu, ne želi previše da rizikuje, a opet ima inicijativu. Da, videli smo pre no, sjajno koljeno. Definitivno ovo nije njegova kategorija, ali... Čovjek koji se bori toliko često kao on,
i ne može stalno da radi svoju kategoriju. Pa teško je, teško je, puno se skida kilograma, teško da morate sredstva za oporavak i sve mnogo toga da uložite u sve to. I da se, a odličan sad, da, evo, sad odličan. Desni kroše. Da, desni kroše iz promene garda je bio. Tako, to je zatekao malo Bugarina koji je bio opušten. Da. Fokusiran na levu ruku, a primio desnu. Evo sada i malo i trenerima kaže da mislim da, da signalizira da je povređena mu jedna ruka. Pa možda i to i da ne rizikuje previše. Da, jednom rukom ne može da udara. Ovo što su insistirali da ide napred, da, da. Jer morao bi da kombinuje udarce, dva, tri obe, sa obe ruke. A ako to nije u mogućnosti, onda ovako mislim, malo i finger. Zato i mijenja gard i udara. Moguće da ga ta leva ruka malo nešto muči. I meni se čini. Jer je desnom rukom da napadao. Da, evo, da, dobar udar s desnom, još jedan. Odlično. Sad i noga. Da, da, odlično. Malo čak i blago uzdrman je bio u jednom momentu Bugarin. Da, ovdje samo fingera u levu ruku u stvari, ali sprema da, za desno. Da, ništa, samo desnom udara, dejstvo, lijeva, da lijeva služi samo za fintiranje, bukvalno tako, ne može da je... Očigledno je u pitanju neka povrede, ne želi da to poveća. U samom finišu još jedna dobra kombinacija. Mislim da je ova runda bila baš i evo, da, Bugar je predao ipak ovaj meč. Iz razloga mislim da je bila priča o povredu koljena neku. Da, da će povrede. Eto vidimo Vasa u ugao njegov trener Ivan Đorđević, njegov kondicioni trener. Evo ga Igor Krstić i moj kondicioni trener. Da, evo ovdje čini mi se da Bugarin malo i objašnjava zašto je predao meč, zašto nije mogao. Evo ga i Joker je tu i... Cijela ekipa nekad i... Nekad starog društva. Da. Mada sad ovdje ima nekih članov nekog novog kluba. Da. Koga smo pominjali. Da, ovo je novi klub i sve im najbolje želimo. I evo sad borba večeri. Borba večeri između Marka Radovića. Naravno, znate da nas očekuje još jedan meč. Ovo je samo bio co-main event. Sekundu ćeš da dobiješ kad i ja postavim pitanje. Vaso, bilo je mnogo priče oko toga da li si dobio meč sa Zvijerom ili ne. Onda se pojavilo ovo. I onda se pojavilo ovo i ti si dokazao kakav si borac. Izazvao te Živko, odgovorio si na izazov, najavio si pobjedu i ostvario je. Želim se zahvalim svima na podršci. Ja želim samo da me zapamte kao ludaka koji imao muda se bije sa svima. Ja nisam najbolji, ali kad budete pričali o meni za 10 godina, 15, reći jebo te Boga, svima se tu ko svaka mu čast. Želim se zahvalim protivniku što je sve što je rekao, da kažemo, pokrije, pojavio se. Mislim da sam slomio lijevu ruku još u prvu rundu. Zajebao Milketa stalno za ruku jer sad mi se vratilo, bolje mi ja čutim. Ljudi, hvala što ste došli u ovako velikom broju i vidimo se sljedeći put. Os! Nekoga voli, neko mrzi, ali niko nije ravnodušan prema Vasu Bakočeviću. Zar ne? Sada smo došli do samog kraja dana. Oni nisu privukli toliko pažnje preko mreža, jer su se u sredini međusobni duel. Ipak bilo je malo petkanja, ali su ljudi u pogledima pokazali šta jedan od drugih.